Od četvrte godine je na skijama, član je skijaškog kluba Radnički Elit, kao i reprezentativka Srbije. Na trkama svetskog kupa 14 puta plasirala se u top 30 najboljih skijašica. Njen najbolji rezultat je 6. mesto u alpskoj kombinaciji. Trenutno je na 19. na, ukoliko ne grešimo, na startnoj listi svetskog kupa u disciplini alpske kombinacije. Ovog jutra upoznajemo vas sa srpskom alpskom skijašicom Nevenom Ignjatović. Jao, Nevena, koliko ti upravo sada zavidim. Dobro jutro. Moramo ovako. Gde se nalaziš trenutno i molim te, pokaži nam sve, da vidimo i pogled gde si trenutno. Može. Ovo, ja sam htjela za kraj, ali evo, mogu i za početak. Samo trenutak. Fazi, ja već prepoznajem gde si. Ja već prepoznajem gde si. Reč je o Kopaoniku, to što mogu ja već da naslutim, ali da vidimo da li ima snega. Pokušavam da okrenem kameru, ali ajde ovako. Ajde, tako ćemo za početak, pa ćemo te na kraj... Upa, ima snega, čim se čisti sneg. Ja... Da, čisti se sneg. Kakva idila. Ništa, na kraju ćemo te zamoliti da izađeš. Hvala ti najlepše što si nam se javila ovog jutra putem video poziva. Nema na čemu. Pa kako protiče ova sezona za tebe? Da li i dalje ta 19. pozicija na startnoj listi svetskog kupa? E, moram da ti ispravim, nije za puno, ali znaš kako kažu, 18. sam trenutno na svetski kup listi. Ok, mislim, što se nas tiče, sve funkcioniše sasvim normalno. Normalno, uz redovna testiranja imamo neki protokol koji non-stop ispunjamo, imamo COVID elektronske pasoše, svakodnevno dobijamo upitnike koje popunjamo kako se osjećamo. Tako da, u principu, imamo taj neki kao bubble. Kada uđemo u svetski kup, prosto određena lica samo mogu da budu prisutna i nekako sve funkcioniše, ipak smo napolju na planini, tako da imamo tu sreću da je sve ok, stvarno. Sad gledamo tvoje umeće na stazi i to pomenuto 6. mesto 2018. godine. Šta su najveći izazovi u ovoj sezoni? Šta te sve očekuje? Pa jeste, to 6. mesto onako rado pamtim. Mislim, tu sam baš onako za pola sekundi praktično izgubila podijum. Mislim, izgubila. Osvojit ćemo ga. Tako je. Pa ove godine očekujem dosta nekih bitnih stvari. Normalno turneja svetskog kupa, a u februaru nas očekuje svetsko prvenstvo u Cortini. Tako da tome se baš radujem, to jedva čekam. A odmah nakon svetskog prvenstva vraćam se na Kopaonik, gde onako se dešava nešto stvarno veliko po prvi put u istoriji srpskog skijanja. Evropa kup, to je odmah rang ispod svetskog kupa, tako da će doći jedno par stotina onako baš bitnih ličnosti skijaških ovde na kopi, baš se radujem tome, tako da pozivam i ovom prilikom sve da dođu, da nadam se ako sve, do tada će se valjda sve smiriti, slušala sam doktora Kona inače pre mogu uključenja, tako da se nadam da će se sve smiriti i da će moći neko i da dođe da gleda to trku. Šta misliš, da li smo mi spremni da budemo domaćini tako velikog i prestižnog takmičenja? Pa ja mislim da jesmo, iskreno. Mislim, jeste da, eto, mi nismo neka skijaška nacija u tom smislu kao sport, a inače puno ljudi skija. Verujem da ćemo uz pomoć naših ljudi iz regiona, kao i normalno, mislim, FIS kao naša međunarodna skijaška organizacija ima neki sistem, tako da i ona uključena u organizaciju i prosto mislim da će sve to ići. Mislim, što se tiče uslova i svega i logistike, definitivno to imamo i odlične hotele i staze i trka će biti na Crnoj Dubokoj, tako da baš se radi. Crna Duboka, super. Sad gledamo upravo snimke jednog od tvojih treninga u Austriji. Kako inače je organizovan tvoj život? Ja sam negde ispratio da ti zapravo treniraš sa koleginicama svojim iz Slovenije, ukoliko ne grešim, ili je to pre bilo? Bilo je do prošle godine, tako je. Pa izgleda onako baš turbulentno. Živim baš jedan život onako u koferu, što se kaže. I kad dođem kući, bukvalno ne znam gde ću pre. Tako da na neki način ruku na srce, ova korona što malo izbegavam viđenja mi onako nekako i daje prostor da se iskreno malo odmorim, zato što ja bih sve odjednom sa svima i dosta putujem. Mislim, putujem na baš onako lepa i mondenska mesta, ali ja sam to baš skoro na mom Instagram profilu objasnila da nije baš sve tako fino i lepo kao što izgleda na Instagramu. Mislim, mi dosta putujemo, imamo puno stvari, vozimo se puno, naporan je program. Ali Nevena, verovatno sve zaboraviš u trenutku kada se popneš u neki vrh, staneš na skije i kreneš u spust i ti ne smeš zapravo da razmišljaš ni o čem drugom u tom trenutku, sem o skijanju i... Jeste. Ja volim da kažem da meni skijanje daje jednu baš posebnu dozu mira
i ove slobode i kad sam na nekom vrhu, taj pogled. Ja uvek kažem, ja volim dobro skijenje i dobre staze i dobar sneg, ali pogled je nešto što me kupi potpuno. Gde je najlepši pogled bio do sada? Kog se pogleda sad kad ti kažem pogled, setiš na prvu? Pa, na primjer, Dolomit, definitivno, u Italiji. I stvarno pristupačno može da se nađu super neke ture i prelepa su mi te tri doline francuske, znači tamo Tinj, Val d'Isère, cijel taj deo mi je. Taj deo gde je granica Švajcarska, Italija, Francuska, taj deo mi je onako božanstven. Još sad su dobili baš puno snega, pa nam je baš bilo lepo. Sad, ono što ne samo da zaboravimo, pomenemo kao u svakom sportu, posebno u skijanju, sastavni deo svakog uspeha su i padovi, nažalost povrede koje se dešavaju. Kako ti izađeš iz tih situacija? Mislim, nema skijanja bez nekog pada. Pa nema. Imala sam, mislim, ja iskreno nisam imala neke strašne, da kažem, lomove, ali imala sam jedan onako konkretan pad, ja sam probila tri mreže, da se ne objašnjavam sad. Pa, na primjer, sad smo imali trku i nezgodno je kad, znaš, ono, startuješ trku, a ti tu trku, pošto, ne znam, startuješ, na primjer, negde 40 ili 50 u svetskom kupu, i onda ti gledaš live prenos i onda gledaš kako devojke se lome. Sad su u Val d'Isère, pošto sam imala trku prošli vikend, se devojka, ono, pala je direktno u mrežu, bukvalno su je 30 minuta vadili iz mreža, ali prosto nekako svako vlada svojim tijelom, ona je to svojom greškom nekako uradila, tako da mene to ne uplaši ili mene ne podrma, kako da kažem, tako da ja sam nekako u fokusu na svoj plan, na svoj cilj. Što se padova tiče, trenutno imam neki mali problem sa kolenom, tako da sad sam baš onako, ono, snijeg pada, moram da sačekam još dan, dva i onda se nadam nekom dobrom skijenju pred Novu godinu ovde na kopu isto. Sad, ono što ne smem da zaboravim da napomenem jeste da ti studiraš ekonomiju. E sad, ono što me takođe zanima jeste da li možda u trenucima dokolice sad na kupovniku praviš narukvice, na primer? ja sam master ekonomista, inače masterirala sam 2015. još. Ništa. Do sad sam mogla i doktor da budem profesor, me je baš onako kao, treba da upišeš doktorske, ali ja kao profesor mislim da zaista ne mogu da se posvetim tome. Tako da, ono, mislim, možda nekad. Što se tiče narukvica, pravimo ih ja i mama, inače mamu sam jadno zadužila, a što vidite ove, mislim, kad kažem jadno, ona trči za mene na sve strane, pošto ja nikad nisam tu, a ove bandane i kape i neke još druge moje komade, možete pogledati na Instagramu, tako da sad je super zato što zbog ove cele situacije možemo da nosimo kao masku i eto, zabavljam se raznim stvarima. Volim fotografiju, volim svašta nešto. A voliš ti još nešto, nego sad ne znam da li ima i za to nešto mesta u tvom prtljagu. Čujem da je gitara aktuelna takođe, pa mogu da te zamislim ono posle dana skijanja. Dobro, Ruša, ti si sportski tip. Mi što idemo na skijanje rekreativno, nakon dana skijanja smo uz neku vatru i provodi obavezno uz gitaru. Ne znam da li ti to sebi smeš uopšte da dozvoliš, ali kada si poslednji put odsvirala nešto na gitari? Ja sam to najavljivala za tu gitaru. Ja sam gitaru svirala kao mlađa, moram da priznam. Trenutno ne, ali mi je jako velika želja. Skoro sam drugaricu, koleginicu sa skijanja, Poljakinju, videla kako svira. Odnosno, ponela se s sobom gitaru. Ja kao, imaš gitaru, a ja volim da pevam. I onda kao, moramo neki duo da napravimo neke snimke i kavere i tako. Nego prosto program je takav da imamo vremena za to, ali ne baš tako puno. Ali uvek se nađe. Naravno da i mi uživamo. Možda mi je čak i bolje da imam takav ritam. Znaš, ono, ustanem u tačno vreme, imam trening, imam odmor, tačno se sve zna. Beograd me malo raseja kad dođem, moram da ti priznam. Sad, Beograd, sve te razumem u potpunosti, ali u Beogradu trenutno nema snega, tako da bih te ja sad zamolio za kraj ovoga tvog javljanja, da izađeš napolje, da vidimo. Jedva čekamo, inače, Nevena, da nam dođeš kod nas u studio, da vidimo bre šta sve podrazumeva profesionalna skijaška oprema. Nema veze, ne moraš ni da okrećeš. Ja molim te, samo prohodaj, malo samo da čujem onaj zvuk. Evo, čekaj da spustim ovako.
To je to. Bravo, Evena. Slobodno tokom leta, kada nema mnogo treninga, reporterka si jutarnjeg programa, da znaš. Može, ne bi bilo loše. Ne bi bilo loše. Hvala ti najlepše što si nam upriličila ovu pravu zimsku idilu ovog jutra. Bila je ovo srpska skijašica Nevena Ignjatović uživo sa, kao što ste videli, snežnog Kopaonika.